Uradili smo najbolje što smo mogli, sledeći put će da bude bolje. Bili smo sjajni tu gde smo bili sjajni, nešto Bog nije dao da bude kako je trebalo da bude. I do Boga je. Bićemo prvaci sveta. Tako je, uz Božiju pomoć. Imamo koleginicu u studiju, ona je stigla. Zorice, ajmo, štiklamo vrata. Jel ovo stvar? Pa, gde si dobro nam došla? Konačno, bolje vas našla. Dakle, da ne kažem pravo iz Dohe. Pa, ne znam da li je bio s tobom. Ne, ja imam, može, ali ja imam jedan poklon za vas. Ajde. Pre svega, dobar dan. Dobar dan. Jao što je lepo biti kod vas u studiju i više nemati tremu oko toga da li imamo signal, nemamo signal, kakav mi internet i da ovako razgovaramo. Ali evo, ja sam donala, nije lepo dolaziti u kuću bez poklona. Ovo je za vas. Evo, ja ću da budem dobar kolega. Ajde, stavi tamo pored vam slike. Dođi, čoveče, daj idemo što smo dobili. E, dobro, samo nešto ti kažem. Ajde, molim te malo ovako, dok ne počnemo pričamo o tim sportskim i ovim malo tužnim stvarima, samo mi daj malo, kako je bilo? Kažu oni koji su bili tamo, neverovatno. Bilo je čarobno. Bilo je, što kažu, neverovatno, da, neverovatno, organizaciono, pa ajde, da ih ne kritikujemo. Evo ti, prošlo je sve, mi smo doneli boginju kući. Tako je. Evo, boginja je tu. Hvala za to. Za vas, uvek. Bilo je neverovatno, nećemo da ih kritikujemo preterano za organizaciju, organizovati tako jedan događaj u jednom gradu je neverovatno. Evo, imali smo prethodnu priliku u Rusiji da vidimo, prisustvovala sam i tamo, u celoj Rusiji je bilo organizovano svetsko prvenstvo i to im je bilo previše, a ovde je samo u jednom gradu. To je izazivalo velike gužve, kolaps, mnogo navijača. Evo, vaš prethodni gost, ambasador Argentine, kod nas, da zna samo kakvu atmosferu su napravili njegovi sugrađani i državljani zemlje iz koje dolazi, bio bi jako ponosan. Njih je bilo najviše. Argentinci su pokazali koliko im ova titula zaista znači i koliko im je trebala. I oni su bukvalno zasenili sve navijače u Dohi. Druge stvari koje su zaista obeležile jeste, naravno, nama je uvek bila prioritetna naša reprezentacija koju smo dali svu energiju tamo, ali dobro, bit će bolje na evropskom prvenstvu. Tamo idemo, kako naš selektor kaže, kako mislite, ako. Nema ako, idemo. Biće bolje sledeći put. E, a ti si došla i hvala ti na tome i ja ne mogu sad sve vreme dok govoriš, malo ti zavidim na toj boji. Mi smo sad ovde malo drugačije. A ja sad gledam u potpise. Ja gledam u dres. Ja gledam u dres i taj dres koji imaš je značajan zbog toga što si imala priliku i te razgovaraš i zbog toga i jesi danas ovde. Ja sam zahvalna ovom životu što sam imala priliku da budem neko ko je poznavao Sinišu Mihajlovića i neko ko je imao priliku da ga pozna pre svega kao čoveka. Gotovo pola svog života sam ga poznavala. Poznavaću ga i dalje. I za mene će on biti neko zbog koga sam zavolala ovu boju koju sam se danas obukla. Neko zbog koga sam zavolala Crvenu zvezdu i generalno zaljubila se u fudbal. Pre svega, za mene je jako emotivan kraj bio ovog svetskog prvenstva zbog vesti koja nas je sačekala tamo. Nisam mogla da se radujem sa Argentincima, iako sam im poželala svu sreću u finalu, ali ta informacija koja je došla do nas zaista je potresla ne samo mene, nego sve moje kolege tamo i negde smo izgubili više tu draž svetskog prvenstva. Svi smo želeli da uđemo u avion i da krenemo i da budemo što bliže Siniši i što bliže njegove porodici. Ti si imala priliku i da zapravo uradiš jedan od poslednjih intervjua, je li tako? Jeste, to je bilo pre dve godine na veliki jubilej, 30-godišnjicu od Barija. Posetili smo Sinišu u Bolonji, otvorio nam je vrata svog doma. Po prvi put u svom životu i karijeri pustio je novinare u svoj dom, gde smo videli pravog Mihu
Ja sam ga i prethodno znala kako izgleda Miha kada je u kući, kada je okružen, kada je njegov zid, u stvari njegova porodica. I nije postao igrač koji je mogao da probije taj živi zid, pa čak i da je on bio iza sa druge strane. I onda nekako je pustio nas i otvorio nam je dušu i rekao otprilike sve što mu je na srcu. I to je za mene bilo zaista, zaista emotivno. Reći vam samo da je nakon tog intervjua moj kolega, kada smo završili intervju, izašao iz njegovog stana, čutao 10 minuta. Ja sam ga pitala, ja sam bila euforična, ispričat ću kako je došla do ove knjige. Ja sam bila euforična i pričala sam o detaljima koje on meni ispričao tokom intervjua. On je samo čutao i ja sam ga pitala, pa zašto čutiš, kao daj neki utisak svoj. On kaže, za mene ovo previše emotivno i ja u svojoj karijeri nisam doživela ovako nešto. I hvala ti što si mi omogućila da uopšte budem ovde i da na ovaj način upoznam Sinišu. Tom prilikom je otvorio i rakiju koju smo mu doneli, govorio koliko voli naše specijalitete, koliko je vezan za Srbiju i rekao nam da je njegova najveća želja da sedne na klupu Crvene zvezde i da se njima osvoji ono što je osvojio kao igrač i da bi to bila za njega najveća životna nagrada. I to negde nas kao zvezdaše je zaista, zaista dirnulo, a nakon toga i reči koje je uputio vezane za našu zemlju i za to kako je ponosan što je Srbin u Italiji i što Italijani Srbiju gledaju eto kroz njega. Dobila sam tada, ovo možda i najvrednija stvar koju imam u svojoj kući. Kada me pitaju sada šta mi je najvrednija stvar, pored ovog dresa na kom su naravno potpisi, tada smo radili veliki serijal sa svih 11 igrača koji su igrali u Bariju. I ovde su potpisi svih, ali vidite, najbliži srcu i nekako se izdvaja upravo on. I to je bila negde i moja želja kada se potpisivali, svi su se hemijskom potpisali i došao je red na njega, ja sam mu dala marker. I rekla ono što je on i znao negde, da je moja ljubav prema Crvenoj zvezdi nastala ovog momenta kada se nebo otvorilo. I ove, da, tad sam dobila i ovu knjigu. Zašto kažem da je ona za mene najvrednija od svih stvari koje imam u stanu? To je zato što poštovanje Siniše Mihajlovića je zaista vredno. Kada vas poštuje šampion kakav je on, onda vam više drugo ništa nije važno. Dovoljno je da biste bili posebni, dovoljno je samo da ste imali eto, poštovanje od jednog šampiona kakav je bio Siniš. Hvala ti puno za ovu emotivnu ispovest, zato što to je prilično lično i dirljivo je. I lepo je pričati. Mislim, dobro je da se priča i o ovim stvarima. Ono što je izuzetno bilo kad kažeš... Naša obaveza će da bude da pričamo o njemu i da se sećamo svega što radi. On je razlog zašto navijam za Crvenu zvezdu, a činjenica je to da kad je neko veliki, kad je toliko posvećen sportu i dobar u tome što radi, bili su tu i Partizanovci i Zvezdaši. Tako je, on je ujedinio. Koliko je bio poštovan, evo sada smo imali priliku da vidimo, on je ujedinio sve navijače, svih timova i klubova, podjednako su mu odali, tako. A u Rimu, Lazio, Inter, i Sampdoriju. Impresivan ispraćaj. Ja komentarisala sam meni privatno da posle onoga kako je Francuska ispratila Belmonda, ovo je bilo navijački sa drugom emocijom kako već Italijani umeju, ali... I retko kome posvećuju ovakvu stvar, ako nije Italijan. Te kažu da je jedini stranac koji je doživio takve počesti, ali koliko je on zapravo bio stranac, imali su tu floskulu, ludi Srbin ili... Dakle, njega su poštovali toliko da, evo, ukazali su mu na ispraćaj dostojan najviših činovnika državnih u Italiji, sahranjen na mestu na kom se sahranjuju predsjednici država, tako da mi moramo samo da budemo ponosni i ništa drugo. Moram da naglasim samo da Siniša uvek je voleo da ističe koliko je veliki patriota, koliko je ponosan što je Srbin.
To govori i njegova izjava i njegovo stalno ponavljanje. Od svih 17 trofeja koje sam tokom svoje igračke karijere osvojio, najvažniji mi je onaj koji sam dobio u mom gradu, Novom Sadu, da budem počasni građanin. I to je zaista njemu bilo jako važno, zato što se u Novom Sadu, Novi Sad je bio njegov dom, i kad god se vraćao, ja sam iz Novog Sada i uvek mi to bilo fascinantno. Dođe jedan Siniša Mihajlović u Novi Sad, iskoristi letnju pauzu, dovede i porodicu i svi su tu u centru grada, sedi najnormalnije, pije kafu i ljudi nisu ti koji ga saleću, obleću. On kao, ej Miha, čao, gde si Miha? Siniša, ej, čao. Pozdravljali su ga najnormalnije, oni su njega smatrali, smatraju ga i dalje deo svojim i on je to osjećao i svima je iskazivao poštovanje i zato je i zasluženo dobio tu titulu počasnog građanina Novog Sada. Kažu, hrabar, malo hirovit, što mu daje taj jedan začin, rekla si malo pre kako su ga Italijani zvali, posvećen, vredan. Imali smo priliku da pričamo sa trenerom koji mu je ukazao prvi poverenje. S Ljupom smo, gospodinom Ljupom Bedovićem, gospodinom Milovim Đorićem. Kaže, kad je došao, on je bio tanak, krhak, nije bio toliko jak. I onda je sebi dao 3 meseca. To je privilegija samo pravih sportista koji ne idu samo na talent, već i na rad i na posvećenost. Mnoge lekcije iz života zapravo, i njegov život i njegov odlazak. Tako da to je rekla u krajnjem slučaju i Đorđe Meloni, da to je ta hrabrost i odnos prema životu i to što su i oni rekli i da je bio jako veliki radnik. Tako da možda bi trebalo, možda bi ovaj svijet bio bolji kad bi svako od nas usvojio i radio samo na sebi, ne gledajući u druge. Tako da, eto, to je još jedna lekcija. Kažu da će postojati inicijativa da se novi nacionalni stadion nazove po njemu. I zamislite stvarno da neko kaže dobrodošli na stadion Siniše Mihajlovića. To samim tim nosi dodatnu težinu kada u pitanju takvo znanje. Nadam se da će to biti realizovano. I on bi zaista bio ponosan. Posebno, evo, moramo da se prisjetimo i da on svoju oproštenu utakmicu upravo odigrao od svih gradova u kojima je igrao, u kojima su ga voleli, u kojima je bio deo navijačkih grupa, u kojima on je izabrao svoj Novi Sad i Marakanu koja mu je stalno istica, donala najveću sreću u životu, taj Mihajlović u sredinu i taj moment. On je izabrao svoj Novi Sad, gde su se okupila najveća imena evropskog fudbala i svetskog u tom trenutku. I svi su došli da ga isprate i svi su bili tu. I to samo pokazuje njegovu veličinu, a i to koliko je on zaista voleo gradu. Dakle, pa da kažem, krenu. Ajde da se dogovorimo sad za sljedeću sezonu. Spremaju se momci za Evropsko. Gde ćeš, odakle nam se javljaš, ćeš pratiti? Dakle, da dogovorimo odmah sve. Da, kreću, čini mi se, od mart mesec. Čini mi se, sad sam zatečena u ovom trenutku. Ti si imao neke informacije, jel tako? Ja sam potpuno otišao, razmišljam o ovo što je pričalo o Siniši i dok se sad vratim i ono... Moramo li se vratiti. Ali, da ti kažem nešto, divna si koleginica, stvarno. I te tvoje uključenja su specijalna i zbog toga što je uvek tu neki interni, intimni ili samo sebi, tebi svojstven tač sa nekim malo informacijama koje su tu danas. Moramo da izađemo iz ove atmosfere na kratko da bi mogli da pričamo. Ali da vam kažem još nešto, ja taj dan nisam radila i sad stižu izveštaj gledane. Znači, prešišali ostale dve nacionalne frekvencije tu negde. Ja kažem, ok, šta smo imali, zove me Boško. Šta smo imali? Pa, uključila se Zorica sa hrvatskom navijačicom. Ajde sad lepo da ispričaj. Sada devojka je došla do Piers Morgana. Ti nam pričala dan pre toga, evo, najviše što može mini suknica, ne može više gore, mora bude zatvorena, ne smije si pi alkohol. I onda izađe žena koja, kako ti kažem, u najboljim uslovima, čak i na našim plažama, ona je vrlo... Atraktivna. Da, atraktivna. Tati je reč, hvala.
Moram opet da je citiram tamo, pošto sam ja naravno gledala da ispoštujem taj dress code, ne samo zbog sebe, nego prvenstveno zbog kuće koju zastupam tamo, zbog toga što sam bila kreditovana i sve dalje što vodi. Ja nisam tamo bila obična navijačica. I sad prilično sam bila zatvorena, široke pantalone, dres, onako oversize, što se mladi kažu. I ona kaže, kad me videla, ona kaže... Kako si se to obutala? Gledala na mene, gledam ja nju. Jel te nije sramota? Ne, rekla je samo, Zoka, ti si previše ozbiljno shvatila ovaj dres kod. I krećemo na utakmicu. I ona ga je u početku prilično ozbiljnije shvatila. Imala je dugačku haljinu, iako je bila uska skroz. U kom ste se trenutku vi uključili kod Boška? Kad je bila ozbiljna ili neozbiljna? Samo da mogu da pratim razgovor. Ovo je u najboljem smislu, samo duhovite se opaske. Inače, pozdravljamo Ivanu. I hvala je puno za svako uključenje. I svako treba da navija na način koji misli da je najbolji. Ja samo mislim to prvo uključenje. Samo je zamenila strane haljine. Leđa je okrenula na napad. Tako je euforično, uključujem se, je loš signal, puno ljudi. Oko nje, 1000 ljudi. Fotografišu je, vuku, da se slika vama. A ja moram, ona mi je potrebna da bi bila snimatelj. Ja kažem, ljudi, čekajte, moramo da se uključimo u program. Ona kaže, ja sam, i ako drži telefon da snimu, njima ništa nije jasno. U danom trenutku sam morala samo da okrenu. Ko će ti pitam? Eto, to nek bude uvodno naše pitanje. Mi smo imali utisak ovde da smo nekako bolji u odnosu na sebe, jer kako Srbija nije prošla dalje, onda smo mi rekli, pa dobro, navijat ćemo za Hrvate. Tako je. Hrvatiju. Kakav je bio odnos između naših navijača i hrvatskih tamo? Evo, Kolinda nam se uključila u program. O, nisam ispratila, izvinite. Kako da ne, lepo smo se ispričali. Ona kaže, i ja bih došla na utakmicu, srpsku, da možda, ali sam bila u hrvatskom dresu, pa bi to bilo pogrešno shvaćeno. Istina. Jeste ili nije, nije ni bitno. Ideja, hrvatski i srpski navijači tamo nema alkohola, pa je samim tim dobar deo tih apostrofa sklonjen sa strane. Istina. Je li bio dobro? Jeste. Osetilo se naravno u tim samom momentima, jer to se dalje deklariše kao, nažalost, se deklariše kao provokacija kada se da neko u srpskom dresu ode na stadion. Ja sam ispratila sve utakmice Hrvatske na ovom svetskom prvenstvu. Ivana ispratila sve utakmice Srbije na ovom svetskom prvenstvu. Žao mi je. Naša ideja je negde bila početnička da zajedno dođemo i na jednu i na drugu utakmicu svaka u svom dresu, ali onda još smo bile... taj naboj i sve negde nas je odvukao i odlučile smo da to ipak ne radimo. Ali to ne treba da radite, ne zbog toga što to ne treba da se radi, već zbog toga što postoje ljudi koji su i od očeku u Hrvatskoj izveštavali na način, slušalo se to i to, ili o odlasku Siniše Mihajlović u hrvatskim medijima izveštavali na način na koji ne bi trebalo. Tako da... Ali znaš kako smo mi rekli? Boško je ima dobru rečenicu. Mi smo tu da lečimo sebe. Tako je. A svi drugi koji treba, a mislim da i većina tamo i ovde su ljudi koji su okej u smislu. I moramo se obolj. Da to ne objašnjavamo. Tako da želim ti puno uspeha, da ti kažem. A da Marta da se odmoriš. Nebo ti granica, odeš na Euroviziju, pa ti sve znaš i svuda si. Idemo i na Euroviziju, da znate. Mi nismo ni sumnjali, nego prvo nam ide ove kvalifikacije. Prvo ide kvalifikacije u uključujemo se, ja vam obećavam, sa srećnim vestima. Ja sam toliko željna sada srećnih vesti. Ti si bila, bre, nepopravljivi optimista, samo je Boško gori od tebe. Ti kad god se uključiš, ideš na pobedu, tako da nema veze, lepo je. Ja sam čak i kao kalkulisala. Dobro, prvu smo izgubili, onda smo drugu igrali nerešeno, treću moramo da pobedimo i otkriću vam tajnu da je treću utakmicu do kraja nisam ni pogledala. Meni je bilo toliko mučno da sam na pola utakmice izašla sa stadiona i krenula put hotela. Možda nije navijački, možda nije dobro, ali ja sam bila negde sujeverna i mislila, dobro, možda sam ja kriva za sve ovo, ja idem, ja sada idem. I međutim, nije ni to pomoglo. Tek, mogla si drugo da uradiš, mogla si, lepo se spustiš, uđeš na teren. Kaže, ako sam ja kriva, ja ću da pomognem. Da igram. Još je samo ostalo da zaigram. Ali nadam se da ćemo igrati u martu tokom kvalifikacija za Euro od sreće. Uključivaćemo se iz Crne Gore, iz Mađarske.
Obići ćemo sve tokom ove kvalifikacije. Pa bolje nam je grupa. Pa da, laka nam je grupa i ja sam sigurna... Ćuti! Ćuti! Posle kameruna znamo da nema lakih. Odmah da kažemo gledocima, pošto sad već znaju kako radiš i šta piše, gde mogu da pročitaju i da nađu sve ono što ti zabeleži. Pozdravljamo kolege. Ja sam i vaša sad. Sad razumem ono kad kažu se Siniše od svih nas. E, tako sam i ja sam sad i vaša i naša. Na Telegrafu, naravno, RS, pratite sve informacije dnevne, ali između ostalog i kvalifikacije i Euroviziju koju takođe očekujem. Mi smo prisvojili deo Telegrafa i to dobar deo. Pozdravi i Bećevića puno. I imamo i Dunju tamo, tako da... Bećević je... najemotivniji moj kolega, čovek koji piše poeziju. Za gledalce, dakle, ljude, to je kolega koji nam se javljao sa Roland Garrosa. On će vam se javljati sa Australija Opena. Pa što ćemo? Šta biste vi bez Telegrafa? Volimo te puno. Čitamo. Hvala, družimo se. Idemo na kratke reklame, a onda ćemo da sa malo muzike pokušamo da pakujemo ovaj dan do kraja. Može? Hoćemo, što ne? Pobjeda. Ne gledaš li može, pa kad si me pita. Kako da? Pobjeda. Uz Božju.